Daško. Samo da svi isti. Ja ću biti vrlo kratak i pokušat ću da ovo sve ispadne patetično i da ne ode u nekom drugom smeru. Jednostavno, moja to odluka je da se povučem sa mesta generalnog sekretara, isključivo vezana za to što, kao što ste sami znali, imam nekih ozbiljnih zdravstvenih problema koje moraju da se rešavaju u narednom periodu. Ja neću dugo da dužim sa nekom pričom vezano šta je urađeno za prethodni period, jer mislim da sam imao korektnu i dobru saradnju sa svima vama. Pokušao sam od prvog trenutka da budem otvoren i maksimalno iskren po vezi svih pitanja, pa čak i oni koje su neprijatne kada je u pitanju fudbalski klub Crvena zvezda, i da funkcija generalnog sekretara bude servis kako navijačima, tako i predstavnicima sedme sile. Biću vrlo kratak. Mislim da ova uprava i predsednik Vladan Lukić, zajedno sa mnom u poslednjih 14 meseci koji sam mu bio prvi saradnik, i reći otvoreno, nije dobila respekt koji je zaslužila. Danas sam čitao gomilu stvari koje nemaju veze sa istinom, ali to je vaše pravo. Mislim da je na jednom od portala član upravnog odbora Mrakić vrlo dobro objasnio neke stvari. Ja da vas ubeđujem, danas kada se povlačim, znači ovo nije klasična ostavka, ja se povlačim iz zdravstvenih razloga u neke stvari, ako mi niste verovali ovih 14 meseci koliko sam bio generalni sekretar, ne mogu to da očekam od vas da uredite danas, ali bih volio da podsetim vas na neke stvari. I dalje odgovorno tvrdim da je ova uprava oživela klinički mrtvog pacijenta. Ova uprava je ponovo formirala omladinsku školu. Ova uprava je dovela ozbiljne sponzore. Za naše uslove su ugovori više milijonskim ugovorima. I vi to dobro znate. Trudili smo se da se ove tri godine isplatimo preko 50 igrača i trenera koje nismo zatekli u klubu. Sprečili smo da naši mladinci odlaze za UEFA minimalac. Vi vrlo dobro znate šta je to. Bilo je pojedinačnih slučajeva, ali smo prekinuli jedan niz koji je postojao ranije godina. Da se ne vraćam na Acu Kovačevića, Filipa Đuričića, koji danas nisu u klubu. Nijednog trenutka nisam sumnjao da je ovo jedan odgovoran i pre svega težak posao. Ali iskreno mislim da, ne dužim, ponosan sam na ono što smo uradili. Jer ova kritikovana uprava i ja kao njen deo, uradili smo stvari o kojima vi svi sve znate. O klubu, o dugu kluba znate sve. Pritisnete taster, odete na Agenciju za privredne registre, izađe vam bilans. Ja ne znam da li je jedna uprava radila transparentnije od ove. Imali smo svake godine ne jednu, nego više revizija. Ovde svaki dinar se znao gde je išao. I nismo morali da budemo mnogo kreativni kako da potrošimo pare, jer u ovom klubu su novace mogu da ode samo na četiri stvari. Na vraćanje duga, na blokadu, na plate igračima i radnoj zajednici kada ih je bilo i na vraćanje dugova UEFA. Kada je UEFA u pitanju, ova uprava je uradila presedan koji do sad nikad nije urađen u UEFA, a to je da se promeni odluka UEFA. Popravila je svoje status i svoje odnose s UEFA. Za ovih 14 meseci su se pacifikovali odnosi sa Fudbalskim savezom Srbije, koje je zajedno sa nama uspeo da pokaže da u Srbiji postoje ljudi kojima treba verovati i dozvolili su nam da se ove godine ova mlada ekipa takmiči u Evropi. E sada kada smo kod te mlade ekipe, mislim da tu ima dosta toga što se tiče mlade ekipe uređene i mojom rukom. Mene samo začudilo
jedna tenzija i jedan osjećaj linča pred utakmicu sa Bordeauxom. Da li smo samo mi krivi za to? Da li su krivi mediji ili uopšte situacija kakva jeste u ovoj državi, neću da ulazim u to, ali nemoguće da ekipa za koje je rečeno da je maksimalno talentovana i koja je tri puta pobedila Partizan i osvojila kup, posle utakmice sa Naftanom bude proglašavana za ekipu promašaj, za netalentovanu ekipu, za lošu ekipu, a onda ta ista ekipa odigra hrabro i dobro sa Omonijom i još hrabrije i još bolje sa Bordeauxom. Ljudi, možete da kažete za nas sve i možete da kažete svašta, ali jedna situacija je sigurno. Vodili smo domaćinski račun u ovoj kući i ostavljamo ekipu koja vredi više desetina miliona. Mi taj luksuz nismo imali kada smo došli u Crvenu zvezdu. I ono što je najvažnije, adresa fudbalskog kluba Crvene zvezde je Ljutice Bogdana 1. Či zemljište, stadion, to je sve ostalo u knjigama kluba. To smo sačuvali za 3 godine. Mislim da su neki mediji poslednjih dana pisali u najmanju ruku neke neistine vezane za uslovljavanje, vezano za mene kao generalnog sekretara. To je daleko od istine, jer vi dobro znate, oni koji su pratili klub, ja sam jedan od ljudi koji je bio sa predsednikom Lukićem u Sankt Petersburgu kad se radio prvi ugovor. Drugo, mi smo jedini klub koji ima 3 vrste kontrole. Upravni odbor, skupštinu kluba i veće klubskog saveta. Veće klubskog saveta se održava minimalno jednom mesečno u zgradi NIS-a. Sednice se snimaju i postoje zapisnice. Crvena zvezda po slovu ugovora je imala obavezu da svaki dinar pravda i mi smo to činili, što postoje jasno u zapisnicima veća klubskog saveta. Prema tome, najmanje korektno da se pišu neke neistine koje su bespotrebne, zato što postoje fakti, postoje zapisnici, postoje stvari koje možete svaku trenutku uzeti i proveriti. Mislim da je ovo za moje izlaganje kada je vezano za presek onoga što smo radili u ovih mojih 40 meseci kad sam pozvan da pomognem ekipi predsednika Lukića i 14 meseci koliko sam generalni sekretar, neizmjereno dosta da smo to uradili zajedno kao tim. Sad možda nas nisu ispratili rezultati do kraja, ali evo, možda je ovo godina koja će konačno vratiti osmehe na lica svih nas i možda je ovo godina kada će Crvena zvezda slaviti titulu. Čak sam ubeđen u to. Kao što sam bio dovoljno bezobrazan pred Omoniju da kažem da ćemo proći Omoniju, mislim da će se ova mlada i hrabra ekipa potući u Bordeauxu i imam neki osjećaj da može da se vratim iz Bordeauxa. Jer verujem u ovu ekipu. Zajedno sa timom oko predsednika Lukića, mi smo tu ekipu i napravili. Mislim da iza sebe imamo ekipu koja je ekstra talentovana sa vrlo talentovanim trenerom. Mislim da je Zvezda konačno posle 3,5 godine na pravom putu. Možda su neke naše očekivanja kada smo dolazili u klub bile malo i nerealne, ali to je tako zvezdaški, zar nije? Ne možete doći u klub kakav je Crvena zvezda i reći ne očekujem da se borim za titulu, ne očekujem ništa da osvojim, vidjet ćemo, ajde pričamo za 5 godina. Tako da mi ni te kritike nisu jasne. Borili smo se protiv mnogih stvari u srpskom fudbalu. I ono što ja znam, sigurno, a to je da smo radili časno i pošteno i znam da sam dao svoj maksimum. Jer šta drugo sam mogao da dam Crvenoj zvezdi više od svog zdravlja. Znači, ja sam u julu mesecu znao da zbog zdravstvenog stanja ću se morati pomeriti sa ovog mesta i to sam rekao svom prvom saradniku, predsedniku Lukiću. Ali još jednom smo vam pokazali da Crvena zvezda nije dobrovoljno ribolovačko društvo, nego pokušavamo da napravimo sistem.
Mi smo poslednjih meseci spremali čoveka koji će doći na ovu funkciju. Svi zajedno. Jednostavno da bi se napravio kontinuitet, da bi se nastavio rad. Znači, ne bih vas podsjećao, a ovde ljudi znaju, kad smo doveli sistem administratora pre 3,5 godine, da je bio jedan Pentium i pokvaren štampač u klubu. I mislim da je Lana sekretarica, imala jedan kompjuter i Zoran Blagajnik drugi. Znači, mi smo umeđu vremenu i tehnološki modernizovali fudbalski klub Crvenu zvezdu. Fudbalski klub Crvena zvezda ima UEFA i FIFA approved način poslovanja. Znači, sve moguće trendove smo pratili. Znači, naše izveštaje su radili po 2 ili 3 nezavisne revizorske kuće. Tako da, mislim da spekulacijama nema potrebe za spekulacijama koje se poslednjih dana nalaze u medijima i to nije pre svega ni korektno, a nema ni osnova za to. Hvala svima.